Dobro. Kaj? Meni se kontrola izgasa. Ko? Ko ti se izgasa? Kontroler. Ja sam tiček stavil na aufname na stream nemer. Moram čekat na spoje optiku i stream. I na ovoj vezi je prisla nemer. Makar je full internet, ali nemer. Gledaj prisla. Meni treba tis. Daj, odi do mene. Idem. A koji si ti? A di si ti, Wolfko? Ja sam rekao idemo u sliki sen. Da, sam ja startio stream pa sam onda ne gledala. Ej, pomorim za autom dolje. Tu mi je. Kako si? Znači sve puške su sad obojene. Ej, pomorim da tebe sam, drži sam. Ka je sad ovo? Ka je sad ovo? What the fuck? Pa gledam ti streama, možda ti slijekam. Ne stream. Ne mreš, teko ti je na performance mode. Znači nema ništa popljeno, samo teksturu. Sve je zgašeno. Pa onda si gasi teksturu, možda ti što ti slijekam. Ne, ona govorna se postavlja. Mazano. Znači ima sve, ali ima već stvari. Znači blizu te. No, idem i ja sad. Idem se popit ovo, idem ti stenu razbiti. Tako je. Ti stenu ne rješen. Gdje radi po njima? Inke, neko stavlja na tebe. Ne, ja volim onoga ljudi. Ja ubijam onoga ljudi. Ajde još malo, daj mi još. Ne, ne, ne! Kaj? Ne, skoro sam mrtva. Ne, tebi. To nam ide. Ja sam se zacvikao. Ja sam smrlo od one. Ja sam se zacvikao. Ja sam smrlo od one. Kad nema metkita ni njih. Oni... Da mi je... Ja ne, ne, zacvikao sam se. Imam bandažu. E, dobro. Kaj imaš? Brz! Yes! Uspio sam. Ja sam se zacvikao, ali te... Ne! Ne znam, moram... Ne, vidim sa auto. Ne, idem sa auto. Imam puške. Pičku mate, vidim svinja. Kaj vam sad? Ne znam, radi ko moraš. Joj, lik mi ide, idem sa auto. Jebote, meni idem sa auto, dobi svinja i lik. Kaj bi sad? Dobro, odi u zonu, samo nekam beži u zonu. Nemam luta, ništa. Dobro, samo beži, Daniel, nemoj ti luta, kako onda samo ovoga i ti na hada. Idem, stas. Tam smo mrlo. Ne boš. Da, bolje mrlo. Neka me puca. A sad ne. Ti bih se prezirao, ja ne. I ubil sam lika, to! Dobro. Daj ovdje blizu mene. Čekaj, tamo ti meta ubim, da ga zrazim. Uspio sam tonu. Gdje se kako je ovdje? Vanja, moraš dojeti mjesto kako je njeni. Umre bum. Kak buš umre, imaš ti? Lipo napada, jer sam puška naša sad. Ali ubi sam tri lika, iđe, taksio, prebazio sam ih. Imaš jedan kill, kakva tri. Pa da, ali dva sam zgazil. Evo 10 HP, neće, neka me mora samo dupati, gdje se mrte. Nemam benzina, ovo je. Daniel, li... Nemam, ja bom krepat. Nemoje. Ubi sam ga, tu! Tinček, ja sam 3 kill napravil. Dva su ovak, kaj sam izgazio. Ja bom sad umrao. I ja sam ti lika. Moraš dojdi. Kak da dojde, ne vrem, auto mi je krepao. Najdje benzinka mi se dojde. Ja sam tri lika scepao, za autom zgazio. Dobro, lepo. Ima ti zvešte lika, da bom ja hrano. Čekaj, pogledam lika. Od zon. Tebi sad lepo nije nego za... Puje puške, u seriji.
to je to ne... Ali... Ja moram što to nekako izgledati. Jebote, ja sam našao preko u puške. Dobro, lepo, najdem koliko hoće. No dobro, lepo, neki sako, nemoj sad išu sako. A dobro. Ne trebam metri bandaža. Ima. Ja, dobro sam ovaj zlatni. Imam bandaža. Imam tri metri pita. I ti si tu blizu mene. Tu da si znam. Odi tu pun. Dobro, bandaža mi nisu znam. Ovo je samo tu počuo. Tu nema goreba. Nema veze. Stani, stani, stani. Šofer gore na pošta. Žiti mi, nekje pa. Svidan, kaj sam ima sreću, tri vikad znam. Kakaj hodaš, daj stani, stani, čekaj. Ne mogu, ti cijelo vreme hodaš dok neke drupaš ili ne. Nemo rovati, ja sam tri vikad znam. Lepo, lepo. I da sam preživio. Imaš aer municu. Alik, imam, alikovi su jaki bili. I ja sam preživio. To nije aer municu. A dobro, hvala. Nije mi ja. A što malo to mi je... Ne, ne znaš kak sam dobro. To ti malo da tako. I oni su tebe skupili. A sam se barim uzem. Pobro zlupno. I tri fantaši. Dobro, bitno je da smo barim došli još živi i ima ovo da se. A da nisam našao ono bandaže, tam ja bilo. A da sam mene našao taksi, ja bilo već u taksi. Ne bilo na skupu, ja bi dušno sam. Tako da ne bi priživio. Mene spasio taj auto, da sam nekaš. Mene spasila je tako i bandaža. Dobro, dobro, kaj tu odmah ne ideš dole i sve sve. Mi je usmrlo. Da se smo bez benzina. Crpa auto. Hm? Šta je to puca? Kaj si se? To sam našla u tvojom sisi. Mek. Kaj ima 99? A ga ima sve stare. Sve stare i sve nove puške. Tole su gama, tole su gama. Čekaj me. Da, tam su. Čekaj me, dama. Zrešit. Čekaj me. Nemoj puca, čekaj. Kaj je delam? Kaj ti puca? Pošto ja sam ovoga navinao. Čekaj. A tu su! Pucaj! Vidim ga tam. Tu je pre meni je nutra. I tu je kada drveta je. Skrivi se kada drveta. Ja ga vam pogodim. Ja bom ga sad, molim. Ovo sam ga. Ja nemam. O, jes, boj. Ubo sam ga. Jedan tu pliva sad. Čekaj. Ne, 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 Daniel! Nemoj! Ne, Daniel! Odi brzo dole, odi! Ili si ga healat, healat ga ide! Nemre. Daniel, no, Isuse, zakaj! Zakaj mi nikad nećeš pratiti? Čekaj, ne, upao sam! Healao si ga, healao si ga! Sad budu me ubili, Daniel, brzo! Daniel! Sad ide ti gore, ide ti gore! Ide ti tu iza gore! Daniel, iza tebe! Iza ti! Tu dole, tu dole! Dobro. Low ti je. Puca ga, puca ga! Dva su ti. Daj mi hila! A kak je još? Ovaj s desne. Nikad, nikad nećeš ići s menom. Kaj ti radiš tam iza? Pa mislim sam da bi spisao. Moramo ići. Pa ne, ne, zato sam ga išao ovoga pretraživati i onda mi je došla taj lik. A dobro, bar ne sam dugo bili živi. Da idemo to opet igre. Kaj? Idemo to opet igre. Da. Kako to modus? Ima, ne znam. Al to sad može sad samo danas i sutra. I to je to. Onda budu maknuti. I da je novo. To veliko bude. Sad imamo. Onda mi je... Da, Isus. A dobro, preživjeli smo do nekada. Nismo bili ono najlošiji sad. Ja sam si već mislila to pohod kod sad taktika.
I otkud te sve stare puške? Onda to taj modus je spušten. To je taj njaki trizor. Nebo tek došao polje danas, prije nebe. Kaj? Nebo došao tek polje danas, trupu. Mislim na Fortnite. Idem opet u listu. Da. Da. A kako mi to vreme slušali te neke kaj? Kaj? Neke ne slušali. Kaj sad slušali? Ja sam od tebe. Kaj, plavi česni seri. Mokan? Sreće me što je ostao. Dobro, na svemi. Imaš kaj za healer? Dobar, imam. Imaš gore bače ako hoćeš. Gdje gore? Pa kod mene na pumpu. Četiri. Ne, služi mi to. Kak ne? Evo, klik. Evo, ja sam se healer. 30%. Vidite ja kod mene. Lepo sad. Gotov je, tu! Mamu, vidi malo. Ne seri. Da, ali moraš ga pretražiti. Dok nekoga nokaš ga pretraži. On je imao 300 metri. Ja ovo sanjam ili... Ali bil noob, između žice se zacvikao. Imaš pištojno je? Nije mogao van, i ja sam ga rogao. Ja sam vidio da zacvikao sam. Imaš pištojno je? Ooo, dobro sam vatrini bot. Imam samo za pump. E, Tinče, evo za jedan je pump imam. To je tako. Neće, koliko sam mu skinuo? Molim, nemoj mi trgati tiza, no nemoj, pa daj do... Evo. Nadjel, Isuse. Isuse, kaj mi cijelo vrijeme trgaš tam gdje ja idem gore? Pa zato kad sam likaš to rešiti. Pa dobro, nema veze, nemoj mi onda trgati tam gdje ja hodam. Kaj? Pa nije to smetno. Ovo je tu ko pustinja te mater. Ko da vojska te. No dobro, lepo, ti si stisni da brže trčeš. Ili igraj na mišoj te konici, Isus, ali da ti to ćemo vrem puti. Ne znam ja to, probao sam. Bio sam mrtav u sekundi. Kad se moraš naučiti. Bolje trčeš. Ovo s početka nisam imao joysticka, ali posle sam ga imao. Ja ga hoćeš izgaziti. Thank you.
dinosauru. Kako ti je tako dobar koji je glupi dinosauri? Ko te glupi dinosauri? Čim da svi ne reagiraš jer ti mato na to na pamet. Pusimo da s kamion driftaš i onda skreće po njelom. Opće ne drifta mi to. Znam. Bolje drifta dok skrećeš onak nazno nego... Odi sim brzo lito ispod njelom. Idem. Daj, staj ja, šmora bom te ja. Šprintam. Ne šprintam, šmoraš kaj... Beba neka. Neko se tam po tebe pita. Gdje su likovi? Ne znam, negdje se sad pobegam. Evo, opće likovi nije bilo. Ajde, onda na ovaj kruze. Imaš kako dobro kako? E, tu su dole. Nije, kam ješ ti? Opa, nije. Imaš strele. Nemam. Ne, tam su! Evo, gledaj se bilo. Ide, ajde. A jedan dik samo jedan. Pogledao sam ga, nokao sam ga. Tu je pri meni još jedan. A tu moj drugi. Pri meni su. Tri lika. Sad ću ovog lika rešiti. Ovo sam ih puno. Pikšiv. Tri lika sam ovo. Pikšiv. Ti si tam sam fajtan, ja ti sam fajtan. Da, a jedan dike samo, dober, jedan dike. Beži od mene. E, koliko sam ja likovi sad tu nokali uber. Ovo je lik od mene, beži. Idem tu, ja moram bezat ono. Vam se vidjeti. Kaj je ovo ispod? E, imaš tu metala onoga, da nam je čuo. Jedan samo. Da, a možeš mi ga da? A, to, a. Evo. Čekaj, nema ga sad dropat. Dojdem, jel boš ti onda otišao, onda ima nema dropat. Tu sam. Ima još likovi. Evo sad, ne. Siš pretražio. On je lik i otišao. Siš njega. Gdje je kamen tu? Pa ja se splašam. Ili tu negdje sad gameplay čeka dok mu dođemo na lik. Ima pa, čuje sa grad i mi tiše. A možda čeka negdje gameplay? Gdje, baš na nas. Pa ne, ne mora na nas, ali negdje mora gameplay. Evo ovdje, gdje je? Tu ti je kamen taj. Tam ti je metal, vidiš ga, iza tebe. A kaj će meni, kaj ja ne volim to. Kaj mi puške brena ovako, dosta su. Gdje je ovaj kamion, nema gume. Nema se. Gdje moramo, tiče, gled, pa nema gume. Ne embremo, nema kontakcija. Pa ne znam. Kak ih nema? Ne znam, pita Bog. Aj ti ih moraš gore sam ručno stavio. Ne. Ovo ne debele gume. Ne znam. Ja mislim da ne. Pa to je istrgani kamion, kaj ga moraš ići unutra, kaj ne biš vodi. A ona zakaj radi? E, čekaj. Da se napravim ljubičak sam. E, tu. A, ti si full. E, nisi, moraš te tu. Nisi. Moraš te tu na full. Da, čekaj. Bačva. Čekaj me. Mislim kamionska bačva. Da, čekaj me onda. A dobro, ja te prestignem 2 sekunde. Ja sam... Neko tu puta, čekaj. Ja sam tu. Neko se tu puta da je. Čuo sam. Kad je da? E, tam je, gledaj iza. Skoro sam se uvijek. A, tam su. Gledaj sam iza skoro. Kako tu pušku nima? Bol!
Mogu li bih bolim? Kaj djelam? Nemre mi nič. Ja mu samo kiva. Ne, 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 ne. A, pogledaj me, to ću izmiti, ne zbog odeći. Mene nije. Čekaj. Lijepo to je samo. Pazi, to je radija. Ej, koliko je falilo? Ubu sam ga. Yes! Čekaj, idem to sad bilo. Pazi, kad njegov tim je dojde. Kona ide! Ej, mene moraš dići. Gas! Idem. Iju, dobro kada sam ga uspio, jedan dio. Ne bi uopće... Kad sam ga skontrolovao, ljubiče sam kao... Nije tema. Jo, ide za ono, samo moramo jako brže tepčati. A Danija, ja se ne vrem bilo. Auto ide, ne! To je moj prijatelj, onda. Kaj je moj prijatelj? Ovo se ga, jes. To nije prijatelj. Gdje je, to je moj prijatelj. Ej. Ajde, beži, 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 beži. Ajde, beži, zoni, moj beži. Ajde, beži. Ja sam... Samo beži, nemoj nič gasiti, hilati. Moram se, nemoj uspjeti. 10. A, dobro. Ja se počekam onda. Ajde, auto, auto, auto. Mora sam se hilat preko odnosno. Imao sam 15%. Najbolji. Brzo, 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 brzo. Sad smo najteži klapički. Je, ali koji! I tu ti boli. Tenta dobra stvari. Nemam dva bolja. I lika. Pogodin. Pogodin. Pogodin, mrtav. Kak si? A imaš onu. Obi. Je. Pusti me, pusti me. Neću ja te lupi. Ja sam pusila njegove stvari. Neću ja to, imam. Ne, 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 ne. To je moj bol, to je moja stvar bila, metki su dane. Mislim da vidim. Dobra, neće ište. Evo ti metkita. A naravno što se tu u ovome. Ivoj se. Ne mreš te plave, to su na bluetooth. Daniel! Nemaš ni ruke stare, ne. Kaj? Ivoj se. Smeće. Dobro, da ne bude što bolje danas. Dobro, da čujemo. Čaka. Daniel. Ozak. On sebe je pičko potrebno. Kaj? No daj Daniel igra, Isuse. Ko igra? Pa ti igraj, no. Pa igram. Pa daj trči brže, Isuse. E tu su njiho. Trči. I dinosauri sad. Čekaj, čekaj. Trčam, trčam. Mano tu i ti dinosauri, Maguše, ti su dinosauri. Ajde. Adoptiraj bom te. Moriš. Dobom te na adopciju. Moriš. Da ti znam neko adoptira i ti smetlično. Evo, čuj rašni već. Tam se neko zbotara na kući. Kaka je oba zbotara? Ne, tu je zeleni, on je zbog. Ja, on je zbog. Slušaj se. Kaj? Slušalice mi neke čekaju. Au, slušalice, au, au, au. Ovo sam likove. K
trči brže. Daniel? Ja se moram healat. Fakat. Liquid. Ubit sam ga. Aj, samo tu odi. Ubili smo kakvi. Je, ja sam ubao ovo dvojcu. A ti se tam healaš, lepo zvoni. Je. Tak ti je lamer. Čekaj, odi idemo left. Left. Aj. Ajde. Kako je gunde za nas pobili? Uj, to je bio! Daniel. Yes.